Dok je trajalo vanredno stanje, možda je bilo teže, ali za porodicu, odnosno roditelje i decu nije, jer nisu radili roditelji pa su bili nekako zajedno. Šta se sada dešava? Deca su na raspustu, a roditelji moraju da rade. Mnogo je to nezgodna, da kažemo, situacija. Opet, da kažemo, toliko je bolest, nemate skoro više ni jednu kuću gde ne znate da je neko potencijalno oboleo ili oboleo i prosto smo tu zaista, da kažemo, svi u nekom problemu, ali opet računamo da će i to da prođe, to nije neki period bezgranični vremenski koji mi ne možemo da odredimo, znači nadamo se, opet kažem, starije deca će malo da pripaze mlađu, naći će se neko ko će ih pričuvati, jeste teško usmeriti pažnju, pogotovo što je njima na neki način ovo jedna vrsta produženog raspusta, oni od marta nisu ni išli u školu, dok su imali te neke obaveze vezane za učenje, prosto im je i to okupiralo pažnju, a sad je prosto više vremena na pretek, ali prosto moramo malo i roditelji da se pozabave, da ih aktiviraju, da probaju da im nađu, da kažemo, neki sadržaj, a ovi stariji se već nekako snalaze, prave neke svoje grupe i tako da prosto i nije komunikacija samo ona fizička da vi budete i zato se insistira, često se pravi greška, kaže socijalna distanca, mi ne treba da budemo na socijalnoj distanci nego na fizičkoj distanci, to nas ne sprečava da budemo u kontaktu sa svojim prijateljima i dragim osobama. Šta preporučujete roditeljima, koje aktivnosti da obezbede i omoguće deci? Pa eto da kažemo ono što svi radimo, roditelji mlađe dece, da prosto ako su mogućnosti da budu to u dvorištu, to su lopte, to su da kažemo neke te igre na otvorenom, mogu da budu, ja kažem, kad ima više dece u kući, to je da kažem opet veća sreća da mogu da igraju neke društvene igre, da prosto, da kažem, eto, ti stariji će možda da nešto pročitaju, da odgledaju neki film, da posle razmenjuju na tim grupama ta neka iskustva, tako da prosto može da se nađe način. Jesmo mi svi na neki način istrošeni, da kažemo, energetski, ali sad je takav trenutak i u ovoj teškoj situaciji treba da pokažemo i da pružimo neki svoj maksimum. Može li uži krug prijatelja da se ipak druži, da kažemo, na fizičkoj distanci? To se tiče, da kažemo, ovih preporuka rečeno je od strane epidemiologa ne više od 10 osoba. Ali ako pođete, da kažemo, teoretski, ako svako od nas danas susretne 10 osoba, to više nije 10 nas, nego nas 100. Znači, tako da zaista svesti, ja zaista apelujem na sve da u ovom trenutku da te nužne kontakte obavimo što moramo to. Dolazimo na posao, odemo u prodavnicu, vidimo najbliže ako moramo nešto da im pomognemo, da kažemo da im dobavimo i to, ali kažem zaista bit će vremena za druženje, sad je jako važno da sačuvamo zdravlje i svoje i svojih najbližih, zato što ne možemo da znamo kada i na koji način će se neka komplikacija kod nekih od pacijenata ispoljiti. Da li će se posle svega ovoga izgubiti ono običajno pravo kod ljudi da se zagrle, da stisnu ruku jednom drugom, da se poljube prijatelji? Pokazivanje emocija je nešto što nama sada svima nedostaje. Svima nama nedostaje i taj zagrljaj, prođemo od deteta svog i prosto to jeste jako specifično i mi volimo, mi smo po temperamentu takav narod da volimo da imamo tu ekspresiju tih emocija, ali sada zaista nije trenutak za to i svaka, da kažemo, nedaća u životu koja nas snađe, ostavi određenu posledicu i ono što kaže narod da nas ne ubije, to nas ojača i zaista ćemo mi morati da prihvatimo, da kažemo, nekakva nova pravila i merila ako to bude neophodno, ali opet kažem da je važno, znači da mi ono što sada radimo, da nam pomogne, da ovo što brže prođe, a kad opasnost prođe, mi ćemo se lako vratiti, nećemo zaboraviti, da kažemo, i mi na te svoje emocije su i sada tu, samo ih na drugi način pokazuje. Da li je razgovor i smeh sa prijateljima jedan od lekova za mentalno zdravlje? Svakako da jeste. Ja sam skoro, da kažemo, lično čula jednu lepu priču da je jedna grupa prijatelja koja ne žive čak ni u Evropi, svi, znači nisu na istom kontinentu, da se mnogo više druže u ovoj sada koroni na tim nekim grupama i zoomovima nego što su se viđali ovako, da kažemo, uživo do sada. Tako da je prosto, i da su u boljoj komunikaciji, da ljudi više brinu jedni od drugih, da vas više ljudi zovu telefonom, da pitaju da li ste vi dobro, da li je vaša porodica, mi opet, svako od nas, nekog drugog zove i to, prosto više čini mi se malo brinemo o drugima i po meni je to, da kažemo, dobra stvar ove, da kažemo, neke loše situacije koje nas je snašla.